Da li je toliko moglo ili je moglo bolje? Pa moglo je bolje, ali sad, ajde, mislim, sve kad pogledate, sve kad saberete, zaslužena pobjeda. Ali niko to ne zna da su moji igrači imali neke nefudbalske pritiske tokom dne. Znači, nemam čega pao ništa komentarišem. Drugo suđenje, dobro, zaslužena pobjeda, ali ja nisam mogao psihički da podignem igrače, nešto što mora, ne mora, da ne pričam.